350 snopali še se, uništili je da nema šaška da suzne da turimo na krave. Dete dojde od rabotu, trči, tumara da ranimo krave. A on, mi ga okamo, on neće se javi. Mi ga pa iz okamo, nemoj me usmitaš, ja imam rabotu. Neće se javi. Posle smo ga zvali u miliciju dva puti. Oni kažu će dojdemo, uzošemo u broj. Kaj šer dodiše, kaže će se žalite dole. Če mu kažete toliko i toliko odisnop, evro. Ako vi ne poisruči, će ga zovemo dole u sud.